Pozdrav svima, danas ćemo magnet fishing, evo na drugom nekom sam mostu, pa da vidimo šta ima. Aj. Malo je, evo nekako drvo se slomilo. Gdje je voda dogurala ono drvo? Ljudi, svira čovjek, pozdravljam. Nešto mi se ovdje zapetljalo, jer je. Dobro, nešto ima. Svakšite. Pali se. Evo neka komad željeza. Ne znam šta je ovo. Nešto ima. I ovo. Da će malo bilo dalje. Drvo. Jebe ovo. Na, ne vidiš. Znam se. Ništa, ništa. Sad će ono spasiti. A ne moraš. Tako. Znate, maj, to drvo sam otkinuo. A što onda ima? Čekaj, skinem ovo drvo. Ne. Ova grančuga neka. Eto će odnijet voda. To pripada vodi. Ali uspio sam nešto naći. Opet ono isto. Ja mislim da je tu neka žica od roštilja ili šporeta nekog. Jebeno, vidiš ovo drvo koliko je palo ovdje. Ovo drvo jedno mora je zajebavati. Opet grana. A nije šipka neka. Ovo je drvo. Čekaj, vidim šta je ovo. Ovo je. Ne.
Ovo je drva. Ona ide u vodu. Neke strune, šta je ovo? Napane se nož, ostane u autu. Vidiš. Ovo je drvo. Baci. Pa špaga. Špagu nećemo. Pa jebao ga. Atac. Stavit ćemo tu. Ali ima nešto drugo, ne znam šta je ovo, kamen. Vidite to, ovo moram uzeti još jedno. Nem se nešto ovo. Gdje ćeš ti rođake? Moram ga još jedno. Tako. Ok. Idemo dalje. Ajde da imamo malo šta, šta je ovo? Niđe ništa. Ovdje nešto ima. Moram da ga vratim, nešto zabilo u zemlju. Još jednom. Ajmo da je drvo pritislo nešto. Ajmo vidite. Nešto ima. Ali izgleda palo ovo drvo na ovo, na ovo se oko lica. Ne može. Pritislo ga. Evo vidite nešto. Nije nešto na drvo. A probam još jedno. Treća sreća. Da vidimo. Neće napolje. Onaš drvo ima. Palo drvo izgleda na pritisloga. I to mu je to. Suđeno mu. Da čeka kad mogne se. Vidite našto, našto jes.
koliko imam željeza. Žica. Idemo dalje. Svašta nešto, a najviše drva. Aha. Nešto smo zalijepili. Ne. Ima nečega, opet onaj ovo je sa betonom, ovo je komad željeza i ovo stane na cesti ovdje i ono da se sja između linija, a spomom je još jedan ovdje malo prije. Bio sam dva zakačio. Još jedan. Znači ovo je prije bilo ovdje, stave između i kad se da se razdvajaju dvije linije ove, ono si ja i naveće. Dva. I mrsko im bilo to da odnesu i onda su on to pobacali u vodu. Ovdje mi je spao još jedan malo prije. A sad ćemo ga naći, evo ga, nije, ovdje neđe spao. Gdje ovdje je, evo. Evo ga. Ovako da se tri. Ima šta je ovo? A nešto ovdje. Ali još koji? Nešto ima, ali je u mulju. Vidiš, koliko stoji u mulju da ga ne možeš čupat. Aj, još jednom da zabacimo. Ali sam preko drva onda.
Da vidimo. Možda šta zapijelo. Tu gdje su drva. Znači na drvima nema ništa. A sad... što je se zalijepilo. Još jedan. Četiri komada. On je kad mijenja sjeku sa betonom. A mi, 16 minut. Hajde još jednom, ali... Hajde još ovaj put. Ali ćemo kraj drveta. Još jedan. Eto. To bilo to za ovaj video. Evo ima 1, 2, 3, 4, 5 ovih. Budite pozdravljeni, vidimo se u sljedećem videu. Sretno.